puta ti je trebalo da se asfaltira, nije asfaltiran, to je da se škarpira, ne je škarpirano, tako da... Šta mislite, zbog čega je to tako? To ne znam da ću tačno zbog čega. Znam sad zahtjevi za puteve, ti mora da ponovo dule tražim da vidim, e sad ću počne radove u njive, mi ne možda idemo po njive, mora da imamo doma djilku pa da se idemo po njive, da dođemo ovamo. A kakva je saradnja među članovima mesne zajednice? Pa, dobro, za saje ide nekako. Da li se vi sastajete uopšte? Da li imate sastanke na kojima razgovarate o problemima pa i onome što je potrebno? Skoro ne smo imali taj sastanak, a sastajali smo se ranije. Bilo je to, da ne kažem, ali u mesec, bar tri put, četiri put smo se sastavljali u mesec zajedno. Kad smo baš ono počeli za 4-5 godina. Posle, ajde, svi mi imamo obavezu, možemo da nas ili sutra nas ali znaš kako te zavisi. Otideš na njivu pa te nema do 10 sata. Ili, tako da, e, sad je predsednik u Beograd. Ne sastajemo se za sad, mesna zajednica. Sve to radi dole, ja i on se čujemo telefonom. Predadeno je to što je za rekutu i za puta da se namesti, to je predadeno. E sad, da li je dobilo odgovor i to ne znam, pa nadalje će da vidim. Da, rekao ste da u selu ima nešto malo mladih. Da li se oni zanimaju uopšte da saznaju čime se to bavi mesna zajednica i da se malo bave problemima meštana? Pa da ti kažem, ispričaju, ali to je sve na izmaku. Vi nećete ili hoćete ili ne znam kako... I na to stane i kažemo, ajde, prihvatite se mlade ljude. A, ne mogu ja. Nikog ne mogu da naterem zorada da radim. I ja ću da otkazam. I ja sam 70 godina, sam baš mlad da trčim i da ujojim. To je za to, da rekutu gore, kaskadu tu da srušimo i da nodem. Ti kao mora, kažem, ne mora. To je, niko ne je znao da zaustavi tija radove tu. Baš. Jer tu je izvora, to tu vodu uzimamo. Evo... Ali dobro, svako dođe i ode i reši problem dok je tu. Kada ode, završavamo rabotu.